Pozdrav ljudi, moj ime je Niki i u današnjem klipu hoću samo da vas pitam jedno pitanje. To je da li mi se više isplati da upgradeam barek, dark barek, ili, pošto je jeftiniji, ali treba 5 dana za pograjdere, a ovo je skuplje, ali treba 4 dana. Tako da mislim da mi se više isplati ovaj dragon. To je bilo bolje, stvarno jače, a posle Hog Ridera da kupim je Valkyria, a Valkyria nije mnogo jaka, kao što jaka peka koja ide posle zmaja, pa baby zmaj, pa majer. Tako da mi se više isplati, ja mislim meni, sad to je moje mišljenje, naravno moj account, pa samo želim vidjeti da pitam vas. Kako, šta vi mislite i da li igrate Clash of Clans, pa da znate da li imate iskustvo s tim. Tako da, to je bilo to. Inače, uđite u naš klan Clasheri Balkana i to. Pozdrav!